Велика ми е част, задоволство, али осетјам и велику одговорност што ќе у наредном периоду обавлјати функцију преседника Обштинског одбора Српске радикалне странке. На почетку бих хтео кажем неколико речи о томе да врх странке на челу са доктором Војславом Шешељем није обична група дивљака каквом покушавају да je prikažu svi nacionalni mediji koji su u službi režima i koja će Srbiju vratiti 20 godina unazad i zbog koje ćemo zaratiti sa celom svetom, nego su to ljudi koji su jedini ostali dosledni svojoj politici nesaradnje sa Evropskom unijom, odnosno ulaskom u NATO pakt, a za saradnju sa Rusijom i sa Kinom. Čak šta više, dr. Vojislav Šešelj je tu svoju doslednost platio sa 12 godina života, odnosno 12 godina robije u Haškom tribunalu, ali će Srpska radikalna stranka dosledno nastaviti da taj svoj put i zalagati se za saradnju sa Rusijom i Kinom i svim ostalim zemljama sa kojima bi imali ravnopravnu saradnju. Hteo bih da kažem nešto i za opštinski odbor gde ću biti na čelu. Znači, opštinski odbor Srpske radikalne stranke je pak sastavljen od običnih ljudi koji svakog dana žive i dele probleme sa ostalim našim građanima i da smo pomagali i uvek ćemo pomagati naše građane kad god smo to u mogućnosti. Hteo bih na kraju da najavim naravno i miting, veliki miting Srpske radikalne stranke koji će biti u subotu 15. novembra sa početkom od 12 časova i da pozovem sve naše građane da se pridruže tom mitingu.